Treba li drugi dan Božića, kako je to predložio predsednik Srbije, da postane neradni dan? Ako bi se to desilo, da li bi nam Božić postao centralni praznik umjesto Nove godine? Da li bismo se u ovo doba godine više okupljali porodično i u duhu vere, a ne u tržnim centrima opterećeni poklonima i materijalnim stvarima? O tome pričamo s rediteljem i književnikom Dragoslavom Bokanom. Pitam, dobro jutro, hvala vam što ste moji gosti. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. E sad, ovaj pozdrav je posebno nekako skladan sa temom ove emisije. Jeste. Pitamo i vas, poštovani gledalci, treba li drugi dan Božića da postane neradni dan? Vi nam šaljite svoje odgovore, pa ćemo kasnije pročitati. Kakav je vaš odgovor na ovo pitanje, gospodine Bok? Pa, pre svega, treba dobro poznavati istorijske okolnosti. Treba znati da je osvajanje slobode, posebno duhovne slobode, jedan spor i nezaustavljiv proces. I onda treba se setiti toga, recimo, da se ni ovaj prvi dan Božića nije slavio kod nas od Titovog dolaska na vlast, pa sve do 2001. godine. Znači, tokom 90. godina, koje nisu bile antinacionalne, ali su bile mnogo nekako teže, komplikovanije, cenzorski raspoložene prema ideji vere, nije Božić bio neradni dan. To je postao tek nakon 5. oktobra, koga ja često kritikujem sa razlogom i pravom, ali ne želim da ne priznam i ono što je činjenica koja ide njima u korist tim promenama nakon toga. Znači, to je sve komplikovano. Recimo, u Rusiji je do poslednje godine 17. veka se nije slavila Nova godina na taj zapadni način, nego ili 1. septembra, na način kao u pravoslavnim zemljama u drevnim vremenima, pa i dan danas na Svetoj Gori. I u ovoj pravoslavnoj novoj godini, eventualno kasnije Gregorijanskoj i Julijanskoj, koje se razlikuje po onom danu slavljenja u odnosu na ovaj zapadni rimokatoličko-protestantski deo. Ali ta zapadna nova godina, koju ja zovem dečjom novom godinom, jer se deca njoj raduju i po meni ne treba nikako ukidati, bez obzira na ove druge verske i neke suštinske razloge, ona je znači tek na samom kraju 17. početkom 18. veka, u vreme vladavine Petra I, počela se slavi u Rusiji. A onda naravno znamo da je posle 1929. godine, znači posle revolucije, definitivno zabranjeno slavljenje Božića i verskih praznika, da bi se to ponovo obnovilo. S tim što je u Rusiji, prvo u Sovjetskom savezu, kad se raspadao, je to bilo jako komplikovano, pošto je to multinacionalni projekat, tako da je Ruska federacija nije samo zemlja Rusa, nego je zemlja svih naroda u Rusiji. Tako da oni jako vode računa o tome da postoji neka ravnoteža. Znate, ono, postoji te muslimanska dva velika praznika, Ramazan i Kurban Bajram, i onda onda s te strane se oni proslavljaju Jom Kipur i eventualno Pasha se proslavljaju u judejskoj varijanti. Mi s te strane imamo varijantu da uvek Vaskrs i Božić se proslavljaju, ali se proslavljaju mnogi drugi praznici. Recimo u Kraljevini Srbiji su se proslavljali neradno kao državni praznici i Bogojavljenje i Preobraženje i Vavedenje i Vidovdan. To su bili sve državni praznici. Pa ti 10 najvećih verskih pravoslavnih praznika. I verski praznici i Vidovdan, koji je nešto što je između verskog i nacionalnog, znači jedan otadžbinski, vrlo specifičan praznik, koji nažalost prestao da se zvanično kao državni praznik proslavlja 1929. iste godine kad je Božić proslavljao u Sovjetskom savjezu, u Kraljevini Jugoslaviji je prestao da se proslavlja da bi se time napravio neka, ajde kažemo, ruka kao kompromisa ili pomirenje prema Slovencima i Hrvatima, a nažalost samo na našu štetu, a njima ne na korist. Tako da s te strane Vidovdan, koji je jedan važan praznik, naš identitetski praznik, koji je u sebi imao i versku dimenziju i nacionalnu, je prestao da se slavi ne za vreme Tita, nego za vreme, nažalost, kralja Aleksandra, jugoslovenskog kralja, 1929. godine. Tako se te stvari menjaju. To treba da znamo. Recimo, kada reču o Božiću, najviše se slavi u Mađarskoj. Recimo, u Mađarskoj je 4 dana. Se proslavlja 2 dana uoči Božića i Božić i dan posle toga. I to su sve neradni dani? To su neradni dani, jeste. Inače, u čitavoj zapadnoj Evropi se Božić proslavlja, znate. On ima i taj advent. Naši ljudi to znaju, pošto na bilbordima po Beogradu često izlazi neka reklama da proslavite advent u Zagrebu. Ljudi ne znaju, to je taj mesec dana uoči Božića. To je praktično od 1. decembra
pa do rimokatoličkog Božića, traje advent i u tom smislu je advent čitav je neka vrsta praznovanja. On nije zvanično označen kao prazni, ali on se poštuje. Recimo, u Hrvatskoj vi imate i Veliku Gospojinu, uspenje prestave Bogorodice koje se proslavlja, imate i Sveta tri kralja, Bogojavljenje koje se proslavlja, imate duhove. To je silazak Svetog Duha na apostole koji se proslavlja kao državni praznici. To su državno-verski praznici koje država priznaje. Ne bune se ateisti, ne bune se oni koji govore da je to sekularna država. Znate, priča o sekularizmu je zloupotrebljena. Sekularizam nije način uništenja verskih sloboda. Sekularizam je svojevremeno nastao u vreme velikih problema sa idejom teokratske države. I onda teokratska država imala ideju da sve bude podređeno veri na način šerijatskog prava u arapskim muslimanskim zemljama. Tako isto je u vreme protestantskih zemalja ste imali tu vrstu nekog, ajde kažemo, uslovno rečeno verskog terora prema onima koji se ne slažu sa njima. I onda je sekularizam nastao kao pokret zaštite od preteranosti hiperverskih praznika koji prete da budu jači od državnih praznika, da niko ne sme da kaže nijednu reč protiv njih, da ušte ne može da razgovara, da nema dijaloga na tu temu. I onda zato je sekularni pokret nastao samo kao ublažavanje, kao kočenje preteranosti nekog teokratskog, uslovno rečeno, koncepta i ništa više i ništa manje od toga. Danas reč sekularizam se koristi u nekom ateističkom, bezbožničkom, antiverskom i kroz ugrožavanje verskih prava koje pripadaju onim obaveznim ljudskim pravima. Tako da, s te strane, kad gledate po Evropi, recimo Francuska. Francuska je izrazito sekularna zemlja. To je zemlja koja u svojim temeljima ima revoluciju, čija je himna revolucije, Marseljeza. Ona, recimo, proslavlja nekoliko verskih praznika, među kojima i Božić. Šta je onda vaš odgovor, gospodine Bokan, na ovo pitanje, treba li drugi dan Božića da postane neradan? Pa, znate kako, u Republici Srpskoj je Božić i drugi dan Božića su neradni dani. I to ne samo što su neradni dani u Republici Srpskoj, nego i u Federaciji. I u distriktu Brčko su se tako obeležavali. U Crnoj Gori se tri dana obeležavaju. Imate Badnji dan, Božić i drugi dan Božića i svi pravoslavni mogu da slobodno se pripremaju za Božić van rada, da slave Božić i da se nakon toga odmaraju i vraćaju polako svojim drugim obavezama. Znači, to su stvari koje nisu tako jednostavne i niko se ne buni, niko ne pravi cirkus. I pazite, to je nastalo još i u vreme Mila Đukanovića i je počelo se sa proslavlja Božića, više dana proslave Božića. Ne samo posle avgusta pre nekoliko godina ili sada kada je vlast neuporedivo blaža prema pravoslavnim vernicima, nego još i ranije je to bilo tako. Znači, ti standardi, posebno evropski, oni i tekako poznaju poznavanje verskih praznika. U Švajcarskoj, gde je sve podeljeno po kantonima, vi imate primere desetak, petnestak dana verskih praznika u pojedinim kantonima, a negde i u čitavoj Švajcarskoj. A Švajcarska nije u tom smislu verska zemlja, nego je zemlja koja itekako zna šta su građanska prava, ljudi koji ne veruju, pravljanje nekog balansa. Tako da, s moje strane gledano, meni je jako žao što Vidovdan nije državni praznik, jer je on duboko utemeljen u sve što ima veze sa 8 vekova našeg postojanja, a posebno sa tih 600 i nešto godina tog našeg identiteta kosovskog, čime bi se pojačala ta ideja Kosova u našem srcu, Kosova kao srca Srbije i kroz Vidovdan. Jer ako je Kosovo srca Srbije, onda je i Vidovdan uz Vaskrs i Božić naš najvažniji praznik koji ne može da se meri ni sa jednim državnim praznikom, sem sa Sretenjem eventualno. Ali čak i tu Vidovdan ima svoju prednost. Nažalost, od 1929. se više ne slavi. E sad red je, posle eto skoro 100 godina, da krenemo to da slavimo. To je moj predlog. Zašto bi slavili? Zašto bi slavili dva dana praznika rada, mislim, 1. i 2. maja, koji je potpuno izgubio svaki smisao, sem što je to zaista najlepše postavljen u godini, klimatski najlepše postavljen praznik. U proleće. Sa tim početkom, proleće. Inače, početak maja i kraj maja su i praznici koji se, recimo, u Velikoj Britaniji su i prva nedelja maja i poslednja nedelja maja se isto proslavljaju u specifičnim praznicima. A inače, samo da znate, u britanskoj tradiciji jako je važan taj Boxing Day. To je u stvari drugi dan Božića. To je taj 8. januar o kojem mi govorimo ili 26. po julijanskom kalendaru. Zašto Boxing Day? Tad se igraju čuvene utakmice i tako. Zato što je to dan kutija.
To su one kutije u kojima su ostavljani prilozi i pokloni za siromašnu decu. Znači, ima i taj humanitarni karakter. Pa, inače, taj odnos prema siromašnjima i deci povodom Božića, dana kad se sećamo Hrista i Hristolikosti, u smislu baš te nežnosti, blagosti, dobrote, to je ono što je važno i što isijava iz tog praznika, nezavisno od toga da li ste pravoslavni, rimokatolik ili ste možda neke druge vere. Pa sad ćete se... Gospodin Bokan, moram sad da vas zaustavim, nastavit ćemo razgovor, imamo još malo vremena, ali završit ćete to što ste zamislili. Ne, okay. Samo da čujemo šta su rekli naši gledalci, volao bih to da čujete i prokomentarišete kratko. Pitali smo Beograđane da li drugi dan Božića treba da postane neradni dan. Evo šta su rekli. Da čujemo zajedno. Da li drugi dan Božića treba da bude neradni dan? Pa trebalo bi. Po mene bi trebalo. Zašto? Pa vidi, ipak je to, kako bih rekao, nacionalni praznik. Ne. Zašto? Zato što je Božić. Božić je dva dana. Drugi dan Božića normalno ne radi. Zašto? Pa zato što tri dana Božić se slavi. Ranije su uvek praznici bili po dva dana. Trebalo je ljudima malo da se odmori, pogotovo od svih ovih napornih dana. Dobro, čuli smo naše sugrađane, gospodine Boka, normalno kažu neradni dan. Pa, naši sugrađani bi možda volili da bude jedno 362, 3, 4 dana godišnje neradnih, ali sad to je već, to su dečiji snovi o toj, o raspustu. Život ne može da bude raspust, ali eto, sećamo se čak recimo čuvenih scena iz serije Seksi grad, kada jedna od njih pati zato što je jevrejka, zašto ne može da proslavlja novu godinu tada, u stvari Božić, pošto je kod njih Božić najvažniji dan koji prethodi novoj godini, zato što ima drugu veru, jer je to zaista nadraslo verske razloge i mi trebamo u ovim teškim vremenima, punim briga i strepnji, da učinimo sve što možemo, da damo svim našim sugrađanima, a posebno sunarodnicima, tu ideju da postoji nešto što je veće od života i nešto što nam garantuje da nikad nećemo biti napušteni čak i onda kad smo sami, jer je tu onaj koji je rođen 25. decembra po julijanskom ili 7. januara po gregorijanskom računanju vremena. Je li to možda bude i naša poruka za kraj? Pa, poruka za kraj možda bude onaj slogan mog Instituta za nacionalnu strategiju koji vodim, a slogan je uzet iz Evanđelja, ne boj se, samo veruj. Tako da s te strane to veruju, možda oni koji veruju u Boga, neka oni to tako tumače, autentično, ali oni drugi mogu da veruju u sebe, mogu da veruju u porodicu i mogu da veruju u pravdu, istinu, šta god što pripada onom pozitivnom sistemu vrednosti, jer je Božić upravo temeljni praznik jednog sistema vrednosti koji garantuje smisao i pažljivo preciznu razliku između dobra i zla. Hvala vam, gospodine Bokane, da vidimo šta su rekli naši gledaoci. Oni su također glasali da li trebali drugi dan Božića da bude neradan. Da, je reklo 92% gledalaca, 8% samo reklo je ne. Iznenadilo me, ja sam da će biti 100%. I ja sam mislila.